Sile mene ključeve da. Ako nemoj tako, to je samo privremeno, ima i samo par komada. Kad bi ti meni rodila jednu pišonjicu, ja bi go na tebi ovako svako jutro donosio kafu u krevet, pa tepo bi ti u krevetu, pa sve bi ti meni u krevetu. Kako da ne, bi nekoliko jutara, a poslije... Svako jutro. Kod večeri, ja sam kontuo svakako večeras doći na večeru, pa mislim da je red da se pripremi sofra onako za dragog vam gosta. Kada će ti to ozbiljno, jel? Da ti sve što misliš da se ja ne ozbiljam što? Ma jok ja, nego pitam samo da znam šta će se udeo kuhat. Pa što je toliko maltretiraš svaki dan? Koji maltretira? Ovo je za njihovo dobro što treba da mi nespremni uđu u posao. A nisu baš oduševljeni. Oduševljeni? Pa da ima negdje bolje, a oni biš tamo gdje bolje. Nego su oni iz Kine zapucali ovamo da im Rvoje da posao. Ti za Belmu ono sredi, ili tako? Pa zar sumnješ, Rilo, da? Svaka ti čast, moja. 2000 maraka moramo dat tom gulikoživi. 2000 maraka koštaće nas to što je on kao sredio upis. Kupile se, legle se. Ne moraš broj sve tu. Samo ti, Dijana, izbroj. Pare su zato da se broje. Curica. Njemu će to biti milije nego da smo njemu kupili. Kad dođemo s poklonom, ne mogu nas vratiti s vrata. Ajmo, ajmo. Ne bi sad ostao bila kad bi sve govorilo, ne bi sad... Nero, postoje dokazi da ste vi opljačkali Fider. Ovdje od sad ima da se živi onako, ne jedno pored drugog, nego jedno s drugim, u bratstvo jedinstvo. Zaboravili smo mi šta je to bratstvo jedinstvo. Pa za te ja facet, za te facet. Policija nema novaca, ali ima odlične metode za prikupljanje informacija. Gospođo Sjeno, izvolite, pođite sa mnom u stanicu. Gdje? Ja da idem, molim vas. Gospođo Sjeno, ja da sam na vašem mjestu, ja ne bi išao. Nemate vi pravo, tako je ozbiljno, gospođo. A to, gospođo Sjeno, zna šta je čekao koliko ne krene sa mnom u stanicu. Evo, gospodina koji će vam pronaći sina za pola sata. Šta bi vam zapustila? Šta pričaš ti zapustila? Jednom ste nas prevarili i nećete drugi put. Niko vas nije prevario, niti će vas prevariti. Stan ćemo podijeliti pošteno. Da ne bude ono pošteno, pošteno, pa ko koga, a? Da, da. Belma, sine, kućeš? Van. A ne bojte se, neću. Nećeš nigdje, Belma, sjedi tu. Pa šta vam? Sjedi tu kad ti se govori. Tako. Nas je šestero, a vas dvoje. Da. Pa šta? Sudo, de začas izračunaj koliko procenata stana pripada nama, a koliko njih. De začas. Čekaj, znači nas je šestoro, njih je dvoje. To je ko nebo i zemlja. Jel ti to, matere, ti ne znaš izračunat procenat? Ne znam. I ti mi imaš fakultet. Dva fakulteta. Ne znaš računat ni dosta. Pa eto, imaš i ti višu školu, pa šta? Višu medicinsku, sudo. A ja imam, jeli, prirodno-matematski fakultet. Dobro, nemojte se svađati pred ljudi. Milane, znaš i ti izračunat ove procene? Znam da imam digitron. Milan neće ništa izračunavati. Je li jasno, Milane? Jasno, Danice, jasno. Jesam ti u Renault? Jesam. A jesi, je? Jesam. A koji Renault, koji? Renault onaj, 20, ima razni, vozio sam i ja, vozio sam se ja. Što ti ovako vohuči, ban, što ti ovo? Da si to ti je grijat? To je ovako... Čuo, ja sam ima 4 Renaulta. Ima sam ti 8-icu, 10-ku, 14-icu, ne 14-icu, nego 16-icu i sad ovi Versatis. Kako se? Versatis. Versatis. Ovo ti je buraz vela havle. Ako je njih dvoje, a nas šestero, znači nas sljeduje tri puta više. To znam i ja. Koliko procenata, to treba da se izračuna, a ne... Hoćete li da vam ja izračunam? De, sine, izračunaj, de, molim te. Hoću, ali niste zaslužili. Ajde. Niste. Pa ako 6:2, znači 3:1, to je x, y, 12, p, korijena 3:2, 7:29, 1, 7, aha. Aha. 75% stana pripada nama, a 25% stana Milanu. Jer rodila je nena svoja. Kako brzo izračuna. Jesi vidio zete malo šta je građanska. Pa čudi me punice, vidiš ti,
koliko neko zna kad tek upiše fakulteta. Zamisli koliko zna kad završi dva fakulteta. Ja šta vam je to čudo? Pa Belma je uvijek bila talentirana i dobra matematičara. Ma ja, ali ne bi mogla to smisliti do kijametskog dana. I to me čudi i punice. Ne mogu da vjerujem. A obje građanske krvi. Znači vama 75%, a nama ostaje samo 25%. Čista računica, Dano, ne treba vam digitron. A da vam još nešto pride u parama, Dano? Pa to ne bi bilo loše. No. Jel? A koliko bi vam trebalo? Pa to recimo ja bih bio zadovoljan sa jedno 2000 maraka. Pa da vam nije malo. Ne, taman toliko. Da našu talentiranu matematičarku upišemo na fakultet. Samo da vam nešto kažem. Gospođa Mumbera i ja smo potpisali ugovor o podjeli stana. I ne treba da komplikujemo. Pola stana je vaše, a pola naše. I mirna Bosna. Da ste normalni, šta je to? Ti nisu stvarno normalni. Da mi čiji je stan dijelimo napola s njima. Nema teorije. Nema teorije, Milane. Ako mi ne dobijemo više, onda će goriti i Bosna, i stan, i sve ostalo. Ne, hvala gore. Ni Bosni, ni stanu neće biti prvi put da ste ih vi Srbi zapalili. Hiljade stanova i kuća ste vi zapalili. Ma šta ti pričaš, Amade? Mi zapalili. To vam je u krvi. Gospođo Ljubomire, čujete li vi ovo? Sve vrijeme smo mi bili u Norveškoj. Tačno, ja ne vidim mogućnosti da jedno zapaljivo zrno dođe do Sarajeva iz Norveške. Dobro, Dano, možda niste vi, ali jesu ovi vaši iz brda. Dobro, Alma, pusti sad to. Daj da napravimo podjelu stana, nek se ljudi smjeste. Upravo, žena. Ja sam odgovorna pred Riletom. Nemojte misliti, gospodo, da nećete ovakvim postupkom otjerati jedan stan u pakao, a isto tako jednu porodicu u nestanak. Što mi je odnekud poznata ta rečenica, majko. Da, a mi Bošnjaci je kao i ranije nećemo uzeti za ozbiljno. Ja ispod 66% ne pristajem. Kako te nije sramota? Kako te Bona nije sramota? Pa zar bi ti imala srca da nas šestero sabiješ u 34%, a da se vas dvoje širite u 66%? Kako te nije sramota? Pa znaš li ti, Bona, da ja imam troje djece? Mene ničije razmnožavanje ne zanima. Mogla sam i ja navaljati djece, pa onda tražiti 15 stanova i ko bi mi ih dao? Alma, koliko ja znam, i mi imamo djece. Koliko ja znam, vi imate jedno dijete. I koliko ja znam, Milane, to jedno dijete nije tu. A koliko ja znam, mi nemamo dijete. Aha, vi imate kućnog ljubimca. Ne, Suade, mi imamo sina, zamisli. On vrijedi više nego 10 kćeri. I to sina Nenada, koji matematiku rastura na norveškom. Da. Ja od svojih procenata ne odustajem i ne samo za jedno dijete. Pa otkud sad to? Pa možda nam se desi još koji Nenad, jel tako, Milana? Čisto su! Jao, da ne bude Nenada. Dobro, ali Nenad i Nenada nisu tu, jel? A kad dođu, ako dođu u Bujrum, mi ćemo tad izvršit Dano reviziju sporazuma. Ali do tada stan ćemo podijeliti po trenutnom popisu stanovništva. Jasno? Da, kad je u pitanju podjela stana, onda vam odgovara, jel, trenutni popis stanovništva, a za sve drugo vama odgovara popis iz 91. godine. Jasno? Pa nema problema, hoćete li po popisu iz 91. godine? Evo da počnemo, pa nas je 91. godine bilo više. Ma ostavite vi to koga je bilo, čega više, tad se nije gledalo čije je šta. A osim toga, mi ne zatvaramo radnju, pa i mi ćemo imati još djece. A ko bolan misli još djece, ti normalno. Pa što, evo i punica bi volila, je tako punica da bi ti volila još jednog unuka. Kad sam ja mogla troje od kant, ma vala mogu i četvrtog. Znaš ti, Zetika, šta bi tvoj punanu obradovao? Da se ti blago meni zaposliš. To bi mene obradovalo, a ne vi da ganjate djeco, ja da ih hranim, evala, Zetika. Nije to baš dobro, jel, jok. Aj, Mubera, ajde, smiluj se, Zeto, pa vidiš da jadnik ganja sina. Ali jes, kakav je jado, sina može samo sanjati. Nisu mu dosta tri kćeri, pa hoće još i četvrtu. Slušaj ti, Danice, da Bog da se ti ugrizla za... Ma može se Danica ugrizit za šta god hoće, ja više neću rađat. Jel baš? Baš, ja sam svoje rekla. I ja sam svoje rekao, ma ja ću ga ganjat dok ga ne ufati. Možeš, ljubav, jel s nekom drugom? Ja i jok. A šta ako se omakne, koji ovo troje što se omaklo? Zar sam si ja omakla?
Pa ja sam mislila da sam dijete ljubavi. Ma pusti, Belma. Gde ti vidi, sine, koliko je soba tih njihovih 25%, pa da mi završimo ovu priču. Ajde, ajde to. Ajde. Pa dobro, ali ne mogu na pamet, moram uzeti papir i olovu. Pa uzmi. Ajde, uzmi, ajde, ajde izračuna. Ajde, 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 ajde. Jesi mlada, ti izvadila konce? Boli te, pa kako te neće, bol, bolan, koliko te rasjeklo? Ja. Misliš da je ostao konac? Aj, vidjet ću ja kad uđem kući. Aj, nemoj mi sad tu plakat, panicu. Pa vidjet ću ja kad uđem kući, za ostao konac, ostao konac. A što, dobro je da makaze nisu ostale. Ja vidjet ću malo to kamincom, ću ja to plakat toplom, sam da se to ne ognoji, znaš. Ja, kako nam je Sarajelica, kako je, šta kaže? Šta kaže? A znam da ne govori, nego na... Nego pitam, kako se ponaša to, ja? Hoćemo ovo. Ne misli za koga će navijat, evo? Za stol ili ovdje. Za želje, misli želje bolji. Aha. Kako će volat Sarajlija navijat za želje? Sarajlica, pa ja. Ja slušaj, hajde, ne mogu se pričat, gosti me čekaju. Ja, hajde kupću, ako budeš ta bakša kupću, hajde, pa doći pješke kako sam dosad. Hajde, hajde, ljubim te. Hajde, čao. Sajde, hajde, hajde. Kak vidim je sin, a? A kakav bi trebao da bude materi? A krupan je, brate, vidiš ga. Pa ne izgleda mi baš ko gazija, ali eto. Šta ti je to gazija? Gazija, jedan tu ti je junak, heroj ovo. A to, pa je on junak i heroj, znaš. Trebaš ga ti vidi, on krupan, jak, znaš, sportom se bavi, strašno je jak. I zna se tuć, i ne samo što se on zna tuć, nego se voli tuć. Znaš šta, ja bi mu uvijek rekao, nemoj sine, te monade čini tu propasti ćeš koga i taj ko ima oca. Razumiješ, on me nije sluša, baraba kume. A ti ga sigurno znaš, kum. Ne znam, Bala, nikada u životu nisam vidio. A ti siguran da znaš? Siguran 100%, Bala. Ja odlično pamtim faca. Čudi me, kako ga ja ne znam, ako sam voli pomaz. Znaš šta, voli se on pomarisat, ali on strašno voli mene. Šta, marisat, jel? Pa ne, izmarisat. Pa znaš šta, ja mislim da kad bi neko takav, ja mislim da bi ga on uspava. A imam oni pištol. Pištu. Pa ti isto koji moja bubera, Balan, nemoj sine, ovo, nemoj ono, nemoj mlati, čuvaj se. Znamo mi, Balan, procijeni situaciju. Vidu na ga, papka, ona ni da mrdne. Sve gledaj, gledaj. Gledaj, joj, konobara, još ja ne mogu, Balan, konobara. Tu nima veći bagrine dunjalko od konobara. Znaš šta, kume, mene je puno straj da on koga ne ubije. Ko konobar, onaj papak nekom drugim. A, ne konobar, nego moj Hrvoje. Pa znaš li kakvi je on, taj moj Hrvoje? Znaš li šta je on meni učinio prije 20 godina, gori u Mihenu? Ja sam imao jedan veliki restoran, znaš, to je bilo puno svita, klope, love od glave do pete, čudo jedno. I tamo su mi došli ovi banditi iz lokalne bande, da su više tražu pare od mene. Jedno ne odakle ću ja vama dat para, ne imam ja kume para. Halo, papak, Bolan, ej! Ima ovdje, ima i žedni, halo. Ja njima govorim, ma čekajte, odakle ću vam dati ja pare, ja nemam para. I ko zna šta bi oni od mene bili učinili da ih moj Hrvoje nije sredija. Hođi je Galja, govori po periferiji Minhena. Ti znaš kakvi je Minhen? Jok je to, ne znam, ti znaš. Znam, brate. A ja ti mogu reći da ih je on sredija i da nisu sebi dolazili sve do pada Berlinskog zida. Čekaj, Baburaz, meni tu nešto nije jasno. Berlinski zid pao je 89, je li tako? Je, tako je. Pa koliko je to godina imao tvoj Hrvoje kad se mlatio s ovom mafijom Minhensku? Pa, šta je, on je bio mlad, on je bio dite, ali da ti vidiš kume kakav je on kasnije, kad je na resta došao do snage. Pa to moraš vjerovati, to moraš znati. Nemoj bogati da ja išta znam, ali imam ja preći posla. A je, imaš pravo. Koja je ova? A? A ova, to je njegova cura, nema dugo da su se upoznali. Čekaj, ba, ja sam ovu žutu negdje gledao. Ja? Ali ne mogu se nigdje sjeti, gdje sam nju vidio. To bi bila velika sreća da je nađeš. Jer kad bi našli nju, našli bi njega. Tako? Ubiću ga, mu berimo je. Ma koga ćeš? Konobara ovu. A, konobara. Halo, papane, Bolan, ostav tu jabuku, ej, posluži ovdje. Kako Bolan, nikad sabora nema, ni minute, imam dva griza, nemoj sačekati. Ne bojte, sad s jabukom kad me prekne.
vam idem, kako je frka, kako da negde gorim. On samo, gospodo, da znate, odmah na startu recitovanja nema. Kako je recitovanja? Šta tu radiš ti? Bilo kakvog zabranja. Čega to zabranja? Recitovanje. Slušaj, papa, ako prvo ne žrtvu jabuku takvu, nemljacaj, i ne pričaj sa mnom preko zalogaja, ako te palim što osnovu, zastaće ta jabuka kosnih uljici, oće mu beri moje ješću. Ja se izvinjam, gospodine, a baba u mene poslu ženi. Kaže, problem, sada ima malo vitamina. Slušaj, papa, ba ne pitam te to, nego te pitam koje i kada recitovo i zašto je to recitovanje zabranjeno. A ovaj ovdje gospodin recitovo koji ne zna ni koje, ni odakle s drugim gospodinom, koji se pravi veći bosanac od mene. I gazda kad je čuo da je bil recitovan kafan, rekao da je zabranio recitovanje i da će me izbaciti napolje i mene i recitatora i sve, jer me je gazda zajeban. O, ću gazda ti to zajeban, jel? Ja. Šuralija čovjek ima njegov kafana, ima pravo da bude zajeban, jel? Vi koja recituj. A šta ću ja recitirati? Ja sam nemojte, ovdje prolazio. Daj, meni stigove, ja da piš mi stigove, ja sad recituj. Nemojte, nije ako zabranjeno, zabranjeno. Šta je to još zabranjeno kafan? Šta je, znaš ti recitovati? Znaš ti recitovati? Ja sam znao recitovati, ja bio pjevač, ne konobar. Ti pjevač, ti je pjevač. Ja. Je to pjevanje zabranjeno, jel? Jest. Je zabranjeno pjevanje? Šafo moja, šafo! Moj nevjerni druže, bolan sam ti. Šta je još zabranjeno u kafanu? Šta je još zabranjeno u kafanu? Šta ja znam? Je li zabranjeno razbijanje inventara u kafanu? To se podrazumijeva, to je... Je li zabranjeno razbijanje inventara u kafanu? Šta je još zabranjeno? Ne znam, možda se nešto i može razbiti, šta ja znam, idem da ga pitam na mobil. A, slušaj, ba pitaj, trči. Evo idem, trči, šta ti ne mogu brže? I donesi dvije pive ovdje, što? Evo, koje ćete? Dva pevingera donesi i slušaj, budem te vidio da stojiš. Ostaće ti gazda prije bez konobara nego bez kafane, šuo papak. Nemoj materi, to ostaće mi srelita siroče. A ja? Odjavim ko vidi. Čekaj, stani, a sad ću reći gazdi kad dođe, koje pima? Samo ga meni ga pošalj, ja sam tu, meni ga pošalj. A dobro kume, svaka čast. E, 100 naprema 75, jest jednako x naprema. Danice, sada ti će piti. Ide, donesi mi ovdje. Nema smisla, ide u trpezariju pa jedi. Nikuda ja ne idem dok se vrši podjela stana. Ti se jednom mene zavalio i nećeš više. Ja te zavalio, kad, kako? Šta kad, šta kako? Bez mog prisustva si potpisao podjelu stana. Ti uvijek kad nešto radiš, ti zabrljaš. Kad god si prisutna, stvoriš neki belaj. Ja stvorim belaj. Ti, nego šta? Ajde, molim te, ne pametuj, ide, donesi picu. Dobro. Aha, 25% to je jedna soba, špajz i 9 stepenica. Šta je jedna soba? Šta špajz? Pa gdje ću ja namirnice držati? Ne valja to, nisi to dobro izračunala. Ponovo. I zašto će meni 9 stepenica? Ako nećeš ti, Dano, mi ćemo, daj nama, mi se nećemo bunt. I pitanje je sada, i koja je soba? Nisu sve sobe iste. Pripada im najveća soba, evo, to je spavača. Ma daj, Belma, ne glupiraj se, najveća soba je plava soba u kojoj si ti. Ne, Belma ima pravo. Najveća je spavača soba, to ja znam, naravno. I ja hoću tu spavaču sobu. A šta će ti? Tebi i Milanu faktički spavača soba i ne treba. Šta? Nama ne treba spavača soba. Pa u tim ste godinama da vam ne treba. U ovim godinama spavača soba nam je najpotrebna. Pa zašto, Milane, reci mi, molim te. Za spavanje. Pa na što ti misliš? Pa ja sam mislio za neke druge radnje. Zete, dosta. Belma, jesi htjela izaći napolje? Jesam. Idi. Idi, Belma, nije ti vrijeme da još slušaš šta se radi u spavačoj sobi. Može, sine, idi, daj to vama. Ne valja ovo, ne valja. Doviđenja. Zdravo, sine. Doviđenja. Dobar dan, gospodine. Je, dobar dan. Jel vi koga tražite? Ne, molim. Vjeran, jeste li vi gazda ovoga lokala? A major, date, kakav gazda. Zar vam ja ličim na gazda? A dobro, jel vam šta treba? Evo ovako, vi mi možete pomoći. Da. Nisam odavde, došao sam autom, ostao u defektu, riknuo bi motor, bez para sam, ukratko da kažem, majstora sam našao, ali nemam da ga platim. Bez novca sam, a majstor ne da auto i onda moram sada ići kući pa se vraćati, pa onda to nemam računa. Pa ako biste htjeli.
ja vas zamolio, ako biste htjeli, imam jedan prsten. Evo samo da ga skine. Ja bih ga jeftino dao. On je u zlatari, gospodine, 600 maraka. Ali ja bih ga dao, eto, za jednu stoju. Evo, samo da se kutarišem belaja. Evo, uzmite, gospodine. Evo. Pogledajte. Prstene vam takav. Takvog u gradu Sarajevo nećete naći. Jedino možda još u Visokom. Ako nije umro onaj stari Zlatar Pobrić. Ali Pobrić vam ne bi dao ispod 1000 maraka, pa nije lud. Ovakav prsten da za tako male pare. To je unikat. Pogledajte, pogledajte kako je težak. Pogledajte, pogledajte, pogledajte. Pogledajte. Težak je, ali ja nemam toliko para kupi. Pa dobro, ja sam u frci, ali ja ću dati jeftinije, razumijete ovaj. Svatate. A nema ja odakle te pare sad davat, meni trebaju za... Pa znam, ali nećete se pokajat, gospodine, pogledajte kakva je to roba, razumijete? Vidim, a meni se auto stalno kvari, pa moram ovo, moram ono, razumijete? Ne mogu ja to uzeti, kume, meni je to skupo. Ma evo, nema. Znaću vam za 70 maraka, tamo mi toliko treba da platim majstora. Eto, halal bilo 70. Ne mogu, ni toliko, ja vam govorim. Eto, 50. 50 maraka, pa samo da idem, pa ne, nemam računa, ići pa se vraća, ostaviti auto, pa znate kako je. 50 maraka vam nije ništa, pa zamislite koliko ste na dobitku. Šta se počeo si sa 600 pa na 50 je došao? Pa dobro, a šta ću kad mi je frka? Frka? Gospodine, ja. Jel to on vama prodaje prsni? Pa je, evo. Šta ste? Prodaje. Šta ti nemojte ga kupiti ni slučajno. Šta malo ti pričaš? Stani malo. I ja sam uzeo od njega isti takav prsten. I uzmijem budala još ženi za godišnicu braka. Yeah. I odim ovo kopavati jabuke kod babe svog. Koponicom jedno pola sata. Dođem kući, prst mi sam pocrnio. A što sam ješao? Žena mi pocrnila od jednog prstena svog. Radi svoj posao. Šta radi svoj posao? Nemo i ovo je piva za gospodina u hališ, čuo? Kome ti kvariš? Samo da vam posavetujem to. Da. Ili ja tebi kvarim tvoj posao? Gospodine. Da. Pogledajte pečat. Ne mogu ja to kume uzeti. Al pogledajte pečat to je, pa to vam je jer... Nemam para ja za to. Nemate 20 maraka, nemate. Ako hoćeš da znaš sudom, Milan i ja zaključavamo našu spavaču sobu 2 puta sedmično, ili tako, Milane? Tako je, tako je. Da, ali sa vanjske strane. Možda kriju pare sudo pod dušekom, pa se boje da to neko ne ukrade. A kad smo raspoloženi, onda zaključavamo sobu svaki drugi dan, jel tako, Milane? Tako, ljubavi. Samo što ih ja rijetko vidim raspoložene. Brige navalile moj sudo, brige. Da, i ti ne bi bio raspoložen kada bi ti zatvorili vrata od tvog rođenog stana pred nosom. Ja nije samo stan u pitanju, nije. Imam ja problem sa raspoloženjem od 92. godine. Yeah. Da, rat mi je potpuno uništio raspoloženje, a tad sam izgubio ključ od spavaće sobe. Ajde, bogat, ne laži. Izgubio sam ključeve stana 3 godine pred rat. I tolike godine živite bez ključa. Sudo, ljubavi, jel tebi sad jasno zašto ja uduplavam ključeve? Naravno, ljubavi, uvijek mi je to bilo jasno. Kad bi mi imali samo jedan ključ. On se, ne daj Bože, izgubi, a nama prahne, znate šta nam prahne, a mi se ne možemo zaključati, pa mi bi u krizu upali, pa bi sigurno mama, pa s nama bi doktor imali posla, je li tako, ljubav? Ma ne samo da je tako, nego mi imamo rezervne ključeve od svih prostorija u stanu. A mi smo narezali ključeve za sve sobe. Sve sobe. Što je sigurno, sigurno. Pa jeste i za moju narezanu? Za tvoje smo punice 4 narezali. 4, a što 4? Pa tebi 2, nama 2. Pa što će meni 2? Pa dobro, jedan tebi, jedan Prohaski, nek vam se nađe. Joj, sram te djela. Zato ti stvarno erogeni manijak. Ja kako vam pričaš to? Vas, moje Milane, Danice, znači, zapamtite, kupatilo, špajz, balkonska vrata, kuhinja, za sve narezani dupli ključak. U mene je privjesak. Evo ovoliki. Evo ovoliki? Sad vam ništa ne vjerujem. Zašto, Milane? Pa balkonska vrata nema ključeve. To je prvo. A drugo, imaju bravu sa ručkom. Pa ja sam i tu ručku narezao. Da vidite sudine ručke. Znaš kakva mi je ta rezervna ručka? Od nehrđajućeg materijala. Jednom ću ti je pokazati. Što ste narezivali, narezivali. Ja vam spavaču sobu ne dam. A boga ti, Danice, šta će tebi Milan spavača soba? Ja sam tamo doživjela prelijepe trenutke. Kako je to bilo. Ne, s nekim drugim. Ne, to su bili nezaboravne uspomene. Opusta mladosti, kako proleti. Ej, ja.
Što se ti miješaš u ono što te se ne tiče? Što, što si mi prodao smeće? Slušaj, prtenje ti mogu reklamirat nas samo, ne ovako platim, pa znam da te... Žakvim. Pa mam vidi sa prosu ovdje, stid, pa gdje gledaš? Pa gledam u vas. Šta imaš gledat u mene, gledaj gdje sipaš. Aj, sranj. A sad za kaznu, gospodine, kupi prsten. Gdje, opet ti? I nema signala. Koliko košta? 150 maraka. 150 maraka. To je čisto bosansko zlato. A prije si mi ga prodala za 50 maraka, sad 150 maraka. E, pa si lud. E tako ti na slobodnom tržištu, zakon, ponude i potražnje. A neću ja. Daj meni, daj meni. Šta je ovo? Nemoj rije, molim te joj naći. Sve slušajte. Šta je ovo? Kako je ovo zlato u boji? Pa to je ovo, 18 karatno zlato. Šta 18 karatno zlato? Pa tebi bilan jednom sam te našminko, eto ti glavi, a traži tamo da te ja šminkam. Dobro, šta sam sad kriv? Šta, hoćeš opet da te šminkam, jel? A šta ti je, to je minus 18 karatno. Ti papak, često to je šlo. Šta će sad čuo, vidim mobitel. Pa biš na jedno. Nema šanse da pristanemo na vaše uslove, nema šanse. Ma nema vala šanse, Dano, da mi pristanemo na tvoje uslove. Nema šanse, garantovano. Pa da vidimo dokle ćemo dogurati. Nećemo daleko dogurati ako ovako nastavimo. Možemo najdalje do balkona, dalje nećemo moći jedino ako počnemo leteti. Pa da vidimo ko će prvi izleteti iz stana. Tačno, neko će morati letjeti iz stana. Tačno, Dano, slažem se, neko će da leti iz balkona i sve da viče, jao, ja sam budala, što ne uzek šta su mi davali. Stanište, žene, stanite, pa zar ne vidite da ne može se stan podijeliti? Moramo živjeti u zajednici.